Dobro večer ljudi, dobrodošli u našu novu epizodu podcasta Trix3 Pick and Flop. Ovog puta nastupam sam, zato što kolega Marko Pejanović je nažalost prehlađen, bolestan, nije mogao da dođe, ali što ne znači da neću imati pomoć od mog saradnika i reditelja Vasića u njegovom studiju Radio Bravo. Imam čast i priliku da vam najavim mog novog gosta, popularnog Stefana Milivojevića Šalitru ili Gladijatora. Pozdrav Stefane. Pozdrav. Stefan je, što bi rekao njegov saigrač Torbica, što je Strahinja Stojačić u njegovoj ekipi, to je Stefan u ekipi Partizana, lider te ekipe. Jel sam pogrešio, Stefane? Pa ništa, ako Torbica kaže, onda neka bude tako. Tako je Torba rekao, kaže Strale je lider svoje ekipe, Koja svoje, znači Novog Sada, Limana, Uba, ti si lider svoje ekipe. Tako je. Da, tako je. Hvala na pozivu, pre svega, izuzetno mi je čast da budem ovde u studiju kod vas i izuzetno drago zato što se napravila konačno neka nova priča u vezi Trix3-a, prvi podcast u regionu, koliko znam, i izuzetno mi je čast da budem ovde. Hvala Stefane, hvala. Jeste prvi podcast u regionu i nadamo se da ćemo terati dalje i što više. Evo Stefan, ja bih sad da te pitam da ne dužimo, da krenemo odmah, da se bacimo na basket. Reci ti nama prvi tvoji početci. Košarka, pretpostavljam, kako je to išlo, krenulo? Tako je, pa ja sam u srednjoj školi prvo bio Soko u Banji, zatim sam prešao da igram u Borac iz Čačka, igrao sam u mlađim kategorijama tamo, da bih zatim otišao 4. godine srednje škole u Mainu, u Americi, u srednjoj školi sam bio, tamo sam završio srednju. Nakon toga sam zaigrao na koledžu i tu sam bio od 2017. do 2021. godine, tamo sam završao studije i igrao košarku uporedo i tada sam 2021. završio studije i vratio se u Evropi. A reci mi sad, kako uopšte je došlo do toga da ti posle 3. godine srednje škole odeš za Ameriku? Pa ja sam već par godina pokušavao da odem u Ameriku. Kad si bio već u srednjoj školi? Da, dok sam bio u Čačku, jer uvek mi je bila želja da odem tamo da upoznam taj njihov sistem. Imao sam nekog drugara tamo koji mi je već prepričavao te neke događaje i kako je tamo to sve. Tako da nisam ni neke šanse, nisam nešto ni igrao sjajno u Borcu, da bih nešto možda se nadao nekom ugovoru. Ti si išao u Čačak u srednjoj školi, ili tako? Da. Pa si... Da, tamo sam bio u 2. i 3. srednje škole, tako da posle toga sam par godina pokušao da odem, ali nije mi se dalo, bilo je problema sa menadžerima i to je tad sve mnogo teže bilo nego sad, zato što sad već je upoznato i bolje se zna tržište, ima više ljudi koji rade sve to, a ja sam, na primjer, imao problema s menadžerom koji, na primjer, nađu mi školu i mi im damo određenu sumu novca da nam nađu školu, oni mi nađu školu koja ima 52 đaka. I onda ja odem s tim u ambasadu i ambasada me odbije, navodno zato što to nije bezbedno za mene i to sve što ja njih totalno razumem. Posle su me opet odbili za neku drugu školu i obično u ambasadi jednom kad te odbiju malo ćeš teže dobiti tu vizu, međutim to je, mislim, bila jedna neka lekcija moja, to je mojih roditelja i mene i moje porodice. Nismo odustali, nastavili smo dalje. Svaki put kad god treba da se priđe tome da dobijem vizu, da odem u Ameriku, oni me odbiju, ja padnem nekako... Koliko puta su te odbili? Pa 3 puta ukupno. Ja nekako padnem u taj padnem mentalno, psihički. I to je baš bila borba sve to vreme i onda na kraju nismo odustali, borili smo se i dalje i plaćali smo dosta para, smo davali svakojakim. Tad nismo znali, nismo bili upućeni to svakvim ljudima koji su nam nudili da pomognu to sve i na kraju smo debelo to platili, ja sam na kraju, hvala Bogu, vratilo mi se i dobio sam vizu, otišao u Ameriku i posle toga mi je bilo sve dobro. A gde si bio u Americi? U Kaliforniji, u San Francisco sam bio na koledžu, tu sam proveo te 4 godine, tako da tamo sam igrao i završao školovanje uporedo, tako da veoma
značajno iskustvo za mene zato što nisam imao, morao sam nekako preko noći moraš da odrasteš u nekim stvarima zato što nije to... sam bio tamo bez roditelja. Tako, nije isto kada odeš u, na primjer, pošto sam ja iz Sokobaja, nije isto kao odeš u Beograd, na primjer, na studije, pa možda dođeš kad god hoćeš. Posebno San Francisco. Da, i onda tamo je bilo već na drugom kontinentu i nema tu spasa, tu moraš da se naučiš, da se prilagodiš, da budeš vredan, da zaslužiš te neke stvari. Ja prve godine u Americi nisam imao... Si sam bio, nisi imao nikog pored toga? Ne, imao sam mog cimera preko koga sam ja inače došao, koji me preporučio treneru i koji voli taj neki evropski mentalitet evropskih igrača i onda na kraju imali smo određenu svotu novca koje smo moji 5-6 hiljada dolara koje smo morali da damo da bi ja te prve godine otišao tamo. Međutim, posle toga ne bih imali ništa da damo i onda sam ja rekao mojima da ću naravno to zaslužiti, da nema šta da se brinu i da ću zaslužiti punu školarinu i onda sam na kraju prve godine pričao s trenerom, objasnio mu situaciju i rekao sam mu da ja ne mogu da dođem ako nemam punu školarinu ili nemam para i naravno, hvala Bogu, pošto me on baš zavoleo i voli taj tip, te karaktere iz Evrope, dao mi punu školarinu i onda sam, hvala Bogu, imao naredne 3 godine punu školarinu i preko toga naravno i završio taj fakultet, to je college. Pa eto, imamo, da kažem, čast i verovatno u Srbiji, ajde, ne verujem da je neki 3x3 basketaš naš sa koleđa došao. Ako, pored tebe, od naših igrača sad koji nastupaju, nema, ja mislim. Ti si jedini koji je bio tamo na koleđu i sad igraš basket po Srbiji. Odnosno, za srpsku ekipu ideš po Evropu, po svetu. Jer većina ovih momaka što igraju basket, što su duže već na sceni ili što su sad, oni su mahom iz Srbije. Ovde došli, nisu išli preko. Da, uglavnom ili ljudi igraju, to momci igraju 5 na 5 ili tako nešto, tako da... Možda, nisam siguran, da kažem sa sigurnošću, ali ja sam posle te godine igrao jedne godine u Slovačkoj, u Handlovi i onda sledeću godinu u ekipi Radničkoj iz Kragovica gde smo ušli u KLS sa mojim novim prijateljem i bratom Stevom Mijevićem, on je sad trener Dinamika, veliki pozdrav za njega, za mog Stivija. Tako da izuzetan trener, izuzetno perspektivan, posvećen, ima sve kvalitete da bude i da vodi jednog dana Evrokup i Evroligu, Bože zdravlje. Tako da mi smo te godine upali u KLS, ja sam posle toga dobio ponudu Partizana, na početku sam je odbio, zatim se neke stvari izdešavale u basketu da sam ja prelomio da igram basket, onda smo se tu, dobio sam šansu u Partizanu, iskoristio je, da, od početka sam imao Šone Bošković me zvao, sećam se i tu sam došao u tu ekipu gde je bio Žuća, gde je bio... Znamo sve. Da, znate sve i Marko i... Bili su u početku Čakar, Žuća, jedini igrači. Pa su onda posle došli Torba, kaže, na poziv. I Marko Stevanović su bili prve sezone, a ti si bio tek u drugoj, je li tako? Tako. Ali nećemo sad odmah u Partizanu da ne idemo od 3x3, odmah reci mi, mene sad interesuje za to vreme što si ti proveo u Americi, pa posle si bio u Slovačkoj, kažeš, igrao si za Radnički iz Kragujevca, izborio KLS, jer si imao prilike za to vreme dok si igrao košarku, da li pamtiš da si se susreo s nekim igračima na koleđu ili da si imao prilike, verujem da gledaš NBA utakmice, da si video neke igrače, da ti neko ostavio neki baš utisak. Znaš šta hoću da te pitam, da li si imao uopšte situacija takvih? Pa igrao sam, na primjer protiv Dustina Holmesa koji je prošle godine igrao u Baskoni. On je, sećam se, bio izuzetno telo 2.5, ne znam, 2.7, pokretan bek, baš, sećam se, tad nismo mogli da ga čuvamo, ja sam nešto kao ložio, sad ću ja da ga čuvam, da ga stavim u džep, naravno toga ništa nije bilo, tako da na koleđu sam igrao protiv njega, sigurno još protiv par njih, jedan dečko koji je sad u G Ligi u Golden State Warriorsa, isto protiv njega sam igrao, ali imao sam iskustvo, na primjer, kad sam tada u Kaliforniji bio, moj prijatelj Viktor iz Španije je jedan najbolji drugara sa Domantasom Sabonisom, on je tada igrao za Indijanu i onda sam išao da gledamo njihovu tekmu, upoznao sam ga,
pričao tako s tim momcima iz te ekipe tadašnje. Tako da ostavio mi je baš dobar utisak, pričao mi je što sećam se, ja sam ga pitao protiv koga je najteže mu je bilo da igra od svih igrača u NBA-u, mi uvijek rekao mi kao Kazan se ubedljivo zato što najbolje u to vreme kontrolisao svoje telo i snagu, znao da to iskoristi. To je ono vreme kada je Kazan se još... Da, nije zakačio njega, da. Tako da nije zakačio Jokaru, ali tako zanimljiv baš lik i on je danas jedan od najboljih centara tamo u NBA. Sacramento, da, ozbiljan igrač. Doduše, svi kažu nije ko otac, ali opet ni otac nije u NBA ostavio taj trak kao on. Da. A reci mi isto kad si kod Amerike, je li bilo nekih situacija koje pamtiš, neke zanimljivosti, neke anegdote tad na koledžu, bilo šta? Pa bilo je, mislim, ja sam imao Cimera, Luku Radovića i Nemanju Kovačića, koji su moji dobri prijatelji, Nemanja pogotovo, oni odavde iz BG-a. Šaljemo im pozdrav ovim putem. Pozdrav, naravno, obojici. Bilo je različitih i baš dobrih scena, mi smo se uvijek kao Srbi malo nekako tu držali zajedno. Ste imali neke takve situacije, kao kad odete negde da vas mešaju, ali obično kažu naši igrači, i to se sećam kad sam slušao, valjda i Pac-Man isto kad u NBA-u je bio Peković pa i Miličić, mešali ih, Srbi, Rusi, ovi ludi Rusi, pa zbog Kirlenka imali tako straha da smo malo ludaci. Da, pa oni ne znaju ništa, mislim, većina njih, čast izuzetcima, ne zna ni gde je Evropa, ni gde je Srbija. Znam, pa ima ona zanimljiva situacija, ne znam da li si čuo svojevremeno, Igor Kokoškov je pričao kada je postao naš selektor, kada je rekao svoje ženi, ženo, pakuj stvari, idemo u Đorđiju. I ona, Đorđija, u stvari, idemo u Gruziju. Nije znala gde treba da ide. Zbog toga oni ne znaju ljudi gde. Ali verujem da je bila nekih zanimljivosti. Pa bilo je dosta zanimljivih stvari. Mi smo se uvek kao i drugari držali leđa jednim drugima i to uglavnom smo bili tako nekim ekipama da je bilo dosta tih... Kakav si imao odnos u ekipi? Odnos u ekipi, je li bio još neko pored tebe od tvojih drugara na koledžu? Pa bio je taj jedan moj drugi iz Španije, Viktor, ostalo su bili uglavnom iz Ameri, tako da oni su malo specifični na svoj način i bilo je tu koškanje, bilo je tu čak i tuča na treninzima i svega, zato što je nekako kod njih je uglavnom oni vole da laju mnogo, ali ne ujedu i onda, na primjer, tako su prema nama se postavljali. Ali tako se ovi klasični ti, da kažem, da ne budem niko da ne razume rasista, nego zbog kaže, obično američki crnci, oni tako se ponašaju, to kao... Da, oni imaju tako neko drugačiji karakter, malo lako se isprovociraju, ali bilo je, mi smo na kraju imali dobru hemiju među njima i oni su nas vodili upoznali sa rodbinom i igrali smo tako neke turnire van sezone s njima, tako da to je baš jedno divno iskustvo, iskreno, zato što taj neki njihov mentalitet američki mnogo za mene nekako ne prija mi je i onda svi me pitaju što nisam ostao posle koledža i zašto nisam produžio dalje, tako da tamo sam imao opciju da ostanem da radim, nisam želeo zato što ne vidim sebe kao da radim tamo u Americi. Ti si želeo da igraš? Pa da, i ne samo da igram, ne bih mogao da živim tamo, taj neki mentalitet kao možda negdje na zapadu Evropi meni ne prija i onda sam pokušavao da pređem na košarku, dosta puta mi se dešavalo i da tamo da zbog trenera, tako zbog neke nepravde da razmišljam da odustanem i svega i te nepravde što nekad je prisno u košarci, ali s druge strane nisam ja bio Jordan, ja sam bio Jordan, ne bi mogao meni nikada zaustavi uopšte, ali tako uvek nepravde uvek i u životu i u sportu generalno prisutne i onda sam se borio sa sobom, ispipivao moje granice, sve to, tako da hvala Bogu nisam odustao. Po dobro, ti si tamo bio srednja i koleđ, ti si 5 godina, koliko si proveo tamo? 4? Da, 5 godina. Opet treba izdržati tamo, a pored ta dva drugara, faktički oni su ti porodica bili, ti nisi imao tu ni oca ni majku, nikoga. Jer su došli kod tebe, jer su imali prilike? Nije bilo prilike, niti potreba, daleko je bilo i to se uglavnom ide
na ceremoniji tamo kad se završi koleđ i to sve, ali ja nije bilo potrebe uopšte da dolaze zato što to je bila godina korone. 20. Da, tako da... Uglavnom, zanimljivo iskustvo, mi tad, na primjer, u koroni tamo dok smo trenirali smo sa maskama, Kako pa nas... to bilo baš? Dođemo tamo, pošto smo išli autobusom 20 minuta do hali, onda dođemo ispred tog centra gde smo se skupljali i onda ti oni prevaravaju temperaturu, pa ti stavljaju, pa ako si ok, onda ideš na trening, ali moraš sve vreme maska da držiš i onda intenzivni su treninzi bili, onda... Trenirao si sa maskom? Da, s maskom i onda gutaš masku jednostavno i kad god spustiš, oni se prave pametni i odmah te teraju te, tako da bilo je zanimljivo tokom te godine korona. Inače ovako, kažem, generalno baš divno iskustvo i ja sam mnogo zahvalan i mojim roditeljima i uvijek ću biti što su mi omogućili uopšte da idem, što su me podržavali u tome, pošto mislim da je podrška izuzetno bitna. Pogotovo za sportiste, pogotovo kad su mlade i oni me nisu bili uopšte, nisu pravili neki pritisak kao na primjer neki roditelji danas da sad tu mora da ja da uspem, da budem ovakav, da budem onakav, tako da izuzetno ih cenim zbog toga i uvijek su mi bili tu pored mene i dan danas, moji oslonac su oni, moja porodica i taj neki moj krug ljudi. Moja devojka i svi ti neki ljudi koji su meni jako bliski su mi oslonaci, ja sam izuzetno zahvalan njima i pogotovo to za tu šansu u Americi gde sam tamo bio. Oni su te, mislim, stvarno, baš su bili uz tebe jer oni su i dalje ostali da te guraju, prvi put su te odbili, drugi put, treći, oni su ti dalje podržavali. Znaš, možda bi neko u toj situaciji rekao, ne znam, sine, vidiš stvarno, batali, evo drugi put, treći, nema ništa, nemoj, digni ruke, oni su, ajmo još jedan, i eto, uspelo. Da, jeste, pa to je išlo do te granice da u nekom trenutku, sećam se tokom moje godine u Mainu kad sam bio, prve godine u Americi, u srednjoj školi, ja nisam, falio mi je novac dao za neke knjige, ne znam, ne sve se tačno, ali znam da su moji prodali kuću i onda bukvalno su mi dali novac da bi ja mogu tamo da živim i da platim sve te troškove. Oni su se baš založili. Da, tako, taj neki gest, na primjer, za mene nema cenu i ja to uvijek pamtim i uvijek mi je bio i podstrek da guram sebi, da znam zbog čega sam tamo i uvijek sam, mislim, ja generalno kao osoba posvećen veoma dosta i treninzima i svemu tome, ali uvijek me nekako guralo još više. Svaka čast. Ako mogu ja. Može. Kažu da je koledž košarka praktično rasadnik budućih NBA igrača. Mene zanima kakav je odnos, ti si otišao i čuli smo, imao si želju da se vratiš. Kad si to odlučio? U kojoj godini? Posle prve godine, druge godine, mislim, posle prve godine u Kaliforniji, San Francisco sam ja to već znao, nije to meni trebalo dugo vremena da ja nešto istražujem. Sad, zanima me tvoj utisak, video si američke košarkaše, ljudi, momke koji su tu došli sa namerom da jednog dana postanu NBA igrači. Kakav je taj odnos? Su oni malo disciplinovaniji? Na kraju krajeva ono što me zanima je, ti si tamo otišao u školu, a što bi se reklo, viza ti je bila to što igraš košarku, pa si bio deo tog koledž tima košarkaškog. Kakav je odnos bio tvoj prema školi i kakav je odnos svih ostalih u timu prema samom školovanju? Da, pa uglavnom u toj mojoj situaciji nisu bili nešto previše posvećeni školi ti moji saigrači. Iskreno kažem, nisam nešto ni ja sam birao neki predmet koji je kao fon kod nas, koji nije bio previše zahtevan da bi mogla se postaviti košarci. Inače, njihov pristup košarci je, mislim, ima previše igrača, to nije uopšte realno se poredi sa Srbijom, mislim da smo mi mnogo inače talentovanije područje ovde, zato što kod njih ima ih 300 miliona, ima dosta omladine i sad neko će uvijek da ispliva i neko mora da ispliva. Mislim da naš sistem trenerski, ne računajući neke top tamo sisteme ili tako neke sisteme u Americi koledža, neki sistemi kod nas su čak i bolji, tako da i treneri su bili bolji čak i ranije dok treneri nisu izašli odavde, dok je bilo to sve financijske bolje situacije, tako da
taj njihov neki odnos i nisu toliko, na primjer, u toj mojoj ekipi toliko ljudi bili gladni momci, kao na primjer mi što smo bili gladni, jer smo mi došli iz Evrope i mi imali smo jednu šansu, nema tu previše, ja sam znao, ako ne završim diplomu, ako ne uspem sve za taj, pošto u Americi 4 godine meni traju studije, 4 godine mogu da igram košarku, sad studije mi traju 5. Ja sam morao ne duplo, ali mnogo više da uzimam na sebe te neki predmeti i sve to da rešavam, da bi ja za to vreme morao sve to stignem. Inače, posle, ako ja završim 4 godine igranja, oni neće mi plate još tu 5. dodatnu godinu. Tako da, mislim da smo mi bili posvećeni što se toga tiče i znali smo odakle dolazimo i znali smo da nam je to šansa velika, da ne smo da to ispustimo. Amerika, šta reći, to slažem se s tobom, njih koliko ima, normalno je da na taj broj ljudi izađe ovaj broj igrača, ali opet kad pogledaš, nije to opet neki veliki broj igrača, posebno na taj broj stanovnika, ali dobro, njima NBA generalno nije prvi sport, njima je čak, mislim, najpopularniji bejsbol, ja mislim, bejsbol, američki fudbal, NBA valjda na 3. mestu, pa ide hokej, tako da oni više te američke sportove nego kod nas, što je, na primjer, kod nas košarka, realno u Srbiji bi, fudbal, zato što svi ko mali igramo fudbal, ali košarka bi možda čak i broj 1 sport, dobri vaterpolo. Da. Ali oni su zanimljivo dosta fizički i genetski, ne znam, ali fizički, na primjer, ti neki moji saigrači koji su bili ekipi, uglavnom su baš fizički su superiorni, su bili na mene. Ja kad sam došao, sećam se ti neki moji saigrači koji su bili, mislim, bilo je i tamnoputih i bilo je iz svih nacionalnosti. Uglavnom su superiorni u odnosu od nas. Ja kad sam došao, sećam se prvi par treninga, to izgleda bruka i ja sam se frapirao gde sam došao, međutim, u većini slučajeva to tako izgleda sve na prvo i onda kad krene da se igra, već je malo drugačije, već je podnošljivije. Ja mislim da im je Jokić pokazao da džabe toliko bildovanje i teretana i lep izgled kad dođe čovek koji pojede tepsiju bureka, 2 litra Coca-Cola sa stomakom i uzme im 3 i pija i prste. Da. Pa jeste, oni ga i generalno ga oni, ja mislim, i ne vole zato što onda je, na primjer, Amerikanac. On je kontra od svega onoga što oni kroz igrača propagiraju. On je baš ono ko što ne treba da izgleda igrač. Igrač treba kao LeBron James da izgleda. Tako da ja mislim da je Jokić Amerikanac, da bi on već imao 4 MVP-a, 5 MVP-a, tako da... Pa sad će 4. Pa vidjet ćemo, uglavnom mislim da je on... rušim ceo taj njihov sistem. Bukvalno ceo sistem. Sve ono što treba da bude, došao čovjek koji sve kontra od toga. Pa kad pogledaš njega, pa pogledaš Luku Dončića, opet je Luka malo stomači ispada, pa top igrač. Da. Ali eto, zanimljivo. Znači, Amerika, vraća se Amerike, Slovačka. Posle Slovačke, Radnički Kragujevac i tu izborili ste plasman u KLS. Ekipa Radničkog, verujem da je bio tu sad, da javnosti neki igrač koji je tad od poznatih igrača u Radničkom. Pa da, ti momci dan danas igraju u KLS ligu, na primjer, i momci iz Tamiša. Je li igrao Katić sa to? Nije, to je bilo godina posle toga. Mihajlo Todorović, Jovičić, Milka, to jest Milić Blagojević, oni sad igraju u Tamišu, tako da oni su tu bili sa mnom u ekipi, bio je Marko Đerasimović. Tako da, bilo je tu baš, da se neko ne naljute, da ga ne izostavim, ali bilo je tu baš dobra ekipica, bio Đole Milisavljević. Prvi ušli ste u... Pomoćni, naravno, nikad ne mogu da izostavim pomoćni trener Darko Brajković koji je bio i dan danas imam baš lepo uspomenu od njega i tih igrača, tako da to je bila jedna baš dobra godina. Stevan nas je vodio, Stevan Mijić, tako da trenirali smo baš smo naporno trenirali, sećam se i da mi je jednom trutku skoro preko glave bilo treninga i meni koji obožavam da treniram i sve to, ali se isplatilo, hvala Bogu, sve to kad smo ušli u više ranka.
Vaso, ovo je, ajde u stvari, ovo je jedan od retkih gostiju do sada koji je rekao, koji ja koji volim da treniram. Zato što par gostiju razred je bilo kakvo treniranje, da ih ne nabrajam, ali znaju, bili su ovde od Strahinje, Žuće, pa čak, da, Johnny, protivnik teretale i par njih, gde ljudi nisu, ajde, svaka čast, Vufi, to mi je dalje ono čovek fascinantni, za godinu dana 37 kila, trčanje 20 km dnevno, teretana, sve živo. Eto, ti Vufi ste, da kažem, prvi ljudi, dobro, on je čovjek hteo da se dotera, ali prvi ljudi koji ste baš ono, rekli da ste voleli da trenirate, da cepate. Pa da, mislim, ja generalno ne mogu bez treninga. Ja sam i na Torbica, na primjer, bio je gost kod tebe. Ja, na primjer, on znao, ja ne mogu bez treninga i mene to održava, tako da meni je to navika da treniram i tako se lepo osjećam i tako štelujem na kraju krajeva i glavu i sve to i jednostavno nisam od tih igrača koji može bez treninga da igra. Je li to malo kriva Amerika? Pa nije, više ja, ali u Americi se baš pakleno treniralo, sećam se baš neki trenzi. Sećam se kad smo bili jedne godine, smo bili na Havajima, pošto Havaji su bili u našoj konferenciji, onda par timovi sa Havaja su bili konferencije, onda smo išli tamo i posle nekog poraza jednostavno trener nas pošalje ujutru, probudi ga ujutru i imamo da radimo u 4-5 ujutru, idemo na plažu i da trčimo, da radimo neke kamikaze i svakakve gluposti, tako da bilo je svega i svačega tamo, ali generalno, kažem, vraćam se na to, ja ne mogu bez treninga i kad ne treniram, ne osjećam se dobro, tako da zato je meni najbolje uvijek i danas treniram i volim treniram kao lud, tako da to mi je možda nekad i mana, ali pošto na primjer u periodu kad ne treba treniram, ja treniram i tako da, ali dobro. Osjećam si 100%. Pa trudim se, uvijek može bolje, uvijek može bolje. Kad staviš sebi taj cilj, onda napreduješ. Naravno, uvijek može, ja mislim, bolje u smislu da poboljšavaš oporavak, na primjer, da poboljšavaš svoje telo, da ulažeš u telo što se tiče ti nekih masaža, šta ja znam, svih ti neke stvari sa strane koje nisu direktno trening kao hala i to sve, ali uvijek treba, ja mislim, naći načina i pronalaziti, upoznavati sebe da što bolje budeš, da što više budeš spremniji, da što budeš više upoznati sa svim tim stvarima vezano za trening da bi posle mogao da imaš bolji oporavak i sve neke stvari, tako da uvijek imam prostor za napredak. I nikad se ne smemo ovo nikom nismo pitali. Kad si prvi put uzeo košarkašku loptu u ruke? Se sećaš? Kao ono pravu košarkašku loptu. I kad si prvi put video koš? Pa mislim da 6-7 godina. Ja sam bio, tata me tad upisao na te neke treninge, te neke školske treninge gde sam ja igrao i fudbal kasnije i igrao sam ja do 15. godina sam igrao i tenis. Izvini, šta si igrao u fudbalu, u kojoj poziciji? Bio sam napadač. Ja nisam imao neku tehniku. Zato što je Žuća bio bek, tu smo na prvu krilo pogodili, a za torbu su moma pogodili da je bio štoper. Pa ne, ja sam bio napadač, volao sam baš jako fudbal i bio sam baš dosta brzo, pogotovo s taj veći fudbal, jer u odnosu na te neke moje vršnjake. Ali u Soko Banji ja nisam imao neki prosperitet što se tiče tih sportova, što se tiče tenisa i fudbala, tako da sam ja, neke stvari su se poklopile, da je jedan trener iz Čačka krenuo da nas vodi, da vodi tu ekipu iz druge srpske, gde smo te godine upali u prvu srpsku, tako da, hvala Bogu, takav je bio moj put, ja sam, kažem, dosta sportova igrao, ali hvala Bogu i drago mi je da sam zadržao na košarci. Jer si pravo ruke umarali? Kažu koju čašku pravo ruke i nisi. Mora zbog šuta. Sad si, evo, podsjetio si me prvo, kad si rekao Havaji poraz, ustajanje 5 ujutru trening. Da nije taj trener slučajno gledao treninge Duleta Vujoševića posle poraza, buđenje 5 ujutru trening odmah. Tako vidio? Ne znam. Možda. Ne znam. Isto povodom treniranja, tvoj saigrač Torba,
I on je jedno vreme malo kuburio sa kilažom u početku. Ne znam da li znaš to da pitaš Torbu, evo neću ja javno da kažem u emisiji, ali ćemo napisati posle na Instagramu ako neko pogodi na što je Torba bio navučen. Ti si bio navučen na trening, a Torba je nešto drugo, nije mogao bez toga. Jel znaš možda? Ne znam, šta? Ajde da otkrijemo. Kaže da Torba, na primjer, ko što si ti bio na trening, Torba nije mogao bez čokolade. Kaže, Torba je mlatio čokolade, da je jelo samo rešio, nema više. Bio je navučen, nije mogao bez toga. Pa moguće, ne znam taj podatke iskreno. Pitaj ga. Čokolada, ne znam da znate, ali on donosi utisak sreće. Pa normalno, zato i navučen, srećan uvek. Da. Ona postiče taj hormon koji te stvara te srećni, tako da je to... Da. Pa da, Torba inače on i stvarno moji baš dobri prijatelji, saigrač i dosta stvari sam ukapirao u basketu učeći od njega i tako da on je izuzetno isto posvećen, evo sad i dan danas non stop, sad na primjer koriguje neku isenu pa radi na jezik, radi na engleskom jeziku, uči engleski jezik, tako da baš sve najbolje reče o njemu i... Moraš. Mi smo imali jednu anegdotu posle snimanja emisije sa Torbom, gde sam ja rekao Torbi, jedino Torba i Koprivica se zadržali u Partizanu od početka, od kako je Koprivica Koželjka, a Torba 3x3. Svi su se do sad menjali, niko li od početka. Torba i Koprivica isti. Jeste. Reci mi ovako, to je znači što se tiče basketa, radnički ulazak, ti si tad onda odlučio, prelomio, više nema košarka, basket, totalno. Ja sam igrao igrao sam basket preko leta tih godina. Ti si igrao i ranije, znači igrao si turnire i ranije još. Da, igrao sam sa Sokovom. Kako je prvo počelo uopšte, tvoji počeci na 3x3 turnirima? Pa ja sam krenuo sa ekipom Sokovanja Troj, sa Sajčićem, Škundrićem i Đokićem. To je bila ta prva ekipa, posle se taj četvrti igrač menjao, ali uglavnom ja sam tu krenuo da igram prve godine, sećam se, mi smo se skupili u to je bilo, mislim, pre 3 godine. U Kragovicu bio taj prvi rodin turnir, mi se skupili, nas četvorica, nismo igrali nikad zajedno. Sećam se u četvrtfinalu dobio Torbu sa Partizanom, u polufinalu neke Klince Srbije u 23 i onda u finalu dobijemo Gagu Bjelicu i Pirot, tako da... To je ova ekipa Vufi, Bogdan... Ne, tada je igrala u sastavu Dule Filipović, Avca Nikolić, Gaga Bjelica i Rašić. Posle toga. Da, tako da smo... Igrali smo to preko leta, posle bih ja igrao 5 na 5, ali i sledeće godine sam igrao isto preko leta i onda su vjerojatno ljudi mogli da me vide otprilike da vide da li sam za 3 na 3, da li nisam, tako da kasnije kad sam se prebacio na definitivno 3 na 3, odmah sam se zaljubio u to zato što je skroz drugačije i ja nekako imam i veće, bolje, dominantniji sam u basketu nego u 5 na 5 i ja sam inače srećni i više zadovoljni dok trenam i dok igram taj basket, tako da tu sam se pronašao, imam, hvala Bogu, to je bio moj dobar tajming jer su oni u te godine kuburili malo s rezultatima, dok ja, mislim nisam ih ja ne znam ja šta digao, ali kako sam ja došao, malo su se poslagale neke kocke pa smo krenuli neke turnire da osvajamo, tako da tu Šone Bošković odradio baš dobar posao kao trener i ubacio me u taj sistem i mnogo mi je pomogao inače da igram lakše basket i generalno... Pa lakše ovamo opet 5 čoveka u košarci, jedan malo da kažem, možda da ispadne, brzo se pokrije, dok u basketu trojica, jedan, čim ispadne, to je velika rupa. A moraš da budeš posebno, dobro, ništa manje u košarci, gledamo, sam gledaš Euroliga, top igrači, nivo, veliko treniranje, sve u basketu, ali u tom basketu je dozvoljeno više kontakta. Moraš da budeš mnogo snažniji, posebno gledajući, koliko puta sam gledao utakmici tvoje, to su faulovi koji nema sviranja, ti do kraja probijaš, pa
kad se setim onaj tvoj neki koš sad danje predatima, nešto što si bacio, nešto kako je ušlo u Hong Kongu, ja mislim da si bacio ono nešto kako je ušlo, posebno u tim duelima treba dosta snage, posebno ti koji si radilica, voliš da treniraš, znači ne možeš bez teretane, sve mi je jasno sad zašto basket 3x3. Ne samo bez teretane, bez hale isto. Pa da. Ali, pa da, generalno u basketu imaš više odgovornosti i veća odgovornost na tebe kao na pojedinca, ako znaš pokazat ćeš, nije kao u košarci gde sam ja nekim klubovima situacije da mora neko drugi da igra i da utječe ovo ili ona i ne, ovamo je skroz sve na tebi, ako znaš pokaži, ako ne znaš molim lepo, nema tu, to se sve odmah vidi, tako da ja sam tu, to mi se najviše svidilo zato što nije imao ko da me vuče, jednostavno mogu sam da pokažem sav svoj potencijal i tako da hvala, imao sam i dobrog trenera koji mi je pomogao da uđem u taj sistem i koji mi je mnogo olakšao sve to, tako da posle naravno i finansijski svi ti neke stvari koje su mnogo bolje u basketu na tom nivou u odnosu na taj nivo gde sam ja igrao i to je isto značilo, tako da vidim da dosta igrača, što bi, na primjer, sad igrao, ne znam, prvu ligu, drugu ligu, ili tamo nekako, ti si bio u Slovačkoj, Češkoj, to je priča iz trahanja isto, više nije video sebe, išao tamo, išao Češka, ovamo išao, kaže, malo bio u Albaniji, nije više video sebe, a isto i ti kažeš, kad danas, gledajući FIBA-ine, Masters, Challenger turnire, prvo mesto, od 1. do 8. jel tako su nagrade, tebi je plaćeno i putovanje i smeštaj sve i ti prvih par mesta, prvo, drugo, treće, to je ozbiljno lovu uzmeš nego ovamo što igraš, ne znam, prvu ligu. Da, pa jeste, mislim, sad nešto ima, priča se u FIBA da će dići možda nagradu na 50.000 evra za master, na 30 za challengere, dolar, izvinjavam se, ali uglavnom uz, po meni mnogo isplativije i mnogo je na tom nivou nego, na primjer, u prvoj ligi ili tako negde, da ideš i da životariš i da sutra ništa nemaš za sebe, ja zato nisam ni želeo, nisam vidio da tu mogu 5 na 5 nešto da napravimo od toga i da budem srećan, tako da ovo je, hvala Bogu, na ovom nivou, mislim, imam šansu da igram i da se dokazujem i ja verujem da nisam ja opterećen što param, ja svakako verujem da se uspehom dolazi, sve to dolazi samo po sebe, ali pre svega mora se zasluži to debelo i da se na terenu i van terena generalno ponašanjem, uhođenjem prema telu i svim tim stvarima to treba se zasluži i to će se na kraju, to se i vrati na kraju ako dovoljno hoćeš. Reci mi, pošto smo sad na 3x3-u, prva ekipa je bila Troja, ekipu si rekao, koliko je to trajalo, jedne sezone ste... Pa igrali smo dve sezone, mislim, preko leta onako. Da, kad ove rodine turnire, MTS rodine. Pa MTS, drugi godin je bili BG Liga, tako da to smo kombinovali. Je li bio među tim turnirima, turnir da ste baš ono pokidali, rekao si ajde ovo što ste osvojili kad ste izbacili Partizan, je li tako, pa posle Klince, je li bilo još turnira gde ste baš ono, ili uvek ste bili tu negde, ono? Pa imali smo osvajali smo neke turnire, nekad nam je malo falilo, tako da to je tad bilo u ekspanziji, mislim, bilo je dosta novih ekipa, igrača, nije kao sad da smo mi ne znam kako igrali, mi smo igrali bukvalno bez sistema, ali smo bili jako spremni fizički i individualno. To je bilo posle korone, ili tako? Kad si se vratio iz Amerike? Pa da, mislim i pre tog, da, posle korone, tako da igrali smo uglavnom i dobro smo igrali tad u mojim očima i onda posle kada sam došao u Partizan sa Šonatom i kad sam uz saigrači sve to naučio kako izgleda kada si u sistemu, kada prepoznaš neke stvari, onda sam shvatio da taj neki, nije to baš bio neki nivo kao što sam ja mislio da smo mi to igrali, ali svakako mi smo uvek igrali maksimalno i radili to što znamo i uvek smo bili među najspremnijim ekipama, ali
posle ja u Partizanu već mi je to bilo mnogo lakše i da iskustvo i sve što sam dobio da nekako bolje kapiram basket i da sve to razumem igru i da mnogo bolje to u glavi sve to da funkcioniše sve to kada ja mogu da prepoznam te neke detalji, da mogu bolje da odigram i na kraju krajeva to je mnogo bitno i to mi je krivo što na primjer u 5 na 5 nisam imao i nisam imao na primjer nekog, sad da li je to do mene, da li je do nekog ne znam, ali krivo mi što nisam imao u Soko Banji nekog koji mogu tako da me ubaci kao klinac, da me uči, da to gledam skroz tim očima kao što sad na primjer basket gledam, gdje ja na primjer mogu tako neke detalje, sitnice da vidim i da razumem i da odreagujem na to, zato što je generalno košarka mnogo i brza igra i basket i pogotovo 5 na 5 gdje imaš više igrača na malo manjem prostoru i basket je brža igra, ali je veća mnogo potrošnje i onda kad dođe do zamorka, dođe do manjka kiselnika u telu, onda tu treba da razmišljaš pred kraj basketa, tad se vidi ko šta vidi, ko šta razume i sve to, tako da krivo mi je što to nisam imao za 5 na 5, ali opet ne žalim se jer da biram opet bi izabrao da pređem 3 na 3. Super. Reci mi Stefane, šta te preporučilo tada Partizanu? Je li ta utakmica kad si ih isprašio, kada ste ih izbacili ili nakon tih turnira bilo je kontakta par, 1-2 put pa da dođeš kod njih? Pa, iskreno ne znam, mislim, moguće je ta utakmica, uglavnom ja sam imao i te godine i poziv UBA isto da budem 5 igrač, gde sam ja odbio taj poziv, sam i dalje nisam se vidio u tome, igrao sam 5 na 5, ali što se tiče Partizana, vjerojatno su me gledali kroz te neke lokalne lige, kroz to neko prvenstvo koje je domaće prvenstvo koje sam ja igrao sa mojom ekipom i na kraju je i stigao poziv Šoneta Boškovića i ja sam otišao s njima, krenuo sam da treniram, vrlo brzo, možda to je bila druga nedelja treniranja, mi se okazala šansa da već igram FIBA Challenger u Clermontu, gde smo Torbinakis i ja igrali. To je bila ekipa sa Maratom Stevanovićem, Žućom, Johnny Lazić, posle kasnije se priključio Andrej Milutinović, tako da taj prvi turnir da smo došli do finala, izgubili od Limana u finalu i tako da tu smo se fino pokazali, oni su meni prijeli kao njihov sklop, kao šta su donosili na terenu, mislim da sam ja tu malo i dobro došao kao eksplozivan, kao šuter, kao neko ko je na lopti. Naravno, to ništa, kažem, opet ponavljam, nije bilo moguće bez Šoneta i te ekipe, ali uglavnom stvarno dobro iskustvo i dosta su mi pomogli, generalno sam naučio od njih što se tiče tog prelaska sa 5 na 5 na 3 na 3 na taj veći nivo, tako da veoma sam zahvalan na toj prilici i gledam i dan danas da što više koristim kad igram i dalje te turnire i kad igramo te FIBA Mastere ili te Challengere širom Evrope, da koristim tu šansu da predstavljam i klub i meni, to je moju porodicu i tako to. Pa, ja se sećam kada je Torba bio u emisiji, Torba je rekao da ti kada si se priključio ekipi, da si ti bukvalno na prvom treningu, kaže, bukvalno si na prvom treningu uzeo loptu, kaže, bam, neko kuca i odvalio, to odmah pokazao šta koliko i kaže, Torba, to je to, takav igrač da je trebao, kaže, i ti si tad postao, bukvalno tad si već krenuo da im, ko da si im pokazao šta će da budeš i da si se nametnuo posle toga ko lider ekipa. On je tako rekao, prvi utisak sa treninga, on dolazi, dačko, bam, onmah kuca, onmah kao, već nam stavlja do znanja šta će da bude vremenom, tako je rekao. Pa, moguće, ne želim da, mislim, moguće generalno, mislim da je cijela ta ekipa bila dobra ekipa,
Te sezone smo baš dobro igrali, osvojili master i imali smo dosta challenge osvojenih, tako da osvojili smo i državno prvenstvo Srbije, koje smo i ove godine osvojili s Partizanom. Tako da svako ima tu neku zaslugu, ja sam samo doprinosio na neki način, imali smo i drugi igrači koji su imali druge kvalitete, tako da mislim da i oni su mene naravno značili i oni meni kao vjerojatno i ja njima. Tako da to je bio jedan dobar spoj kvaliteta, dobar spoj mladosti i generalno iskustva. Pa da, vi ste tad bili iskreno, dobro, te sezone, tu je, da kažemo, od iskusnih igrača sa već velikim iskustvom sa turnira, to je bio Žuća, Šone Bošković, to su ljudi koji od početka s Markom, ajde, Žuća je mlađi, ali igrali su turnire IH baš iza sebe, veliki staž sa turnira. Tu je bio Andrija Milutinović, koji je do tad bio košarkaš, Zvezda, Partizan, Torba, koji je već stupio na scenu tih turnira. Čak se sećam, pričali smo tad, igrali sa Markom ovdje u Požarevcu, 16. 17. godine, znači imao iskustva već par godina unazad sa turnira. Marko Stevanović je bio s vama isto i onda nadogradnja je bila sa Johnnyjem i sa tobom. Tako je, tako. To je bila prva sezona i baš i Johnny je pričao i Žuća i Torba da ste vi te sezone posle, da kažem, tog upoznavanja, sklapanja, uigravanja, da bukvalno od 6 igrača ne znaš koju će četvoricu da uzmeš, da ste funkcionisali. Bilo to paklo na treninzima, sećam se dosta puta je malo falilo da bilo je na ivici tuče i svi smo se ali u dobrom smislu svi smo se živi hvatali za gušu, ali to je dobro, to znači da ti je stalo dokle god je to nekim normalnim granicama, tako da je bilo baš paklo na treninzima da smo mi mogli uvijek da igramo, imali smo dovoljni igrača, igramo 3-3 i bilo je prošlo. Čak i ako neko fali, Šone uskoči. Da, Šone igra sad kad nije spreman i u ovoj formi, to jest ne formi koje kad god treba on zafali, on tu dođe i onako ne izdisaju je, ne znaš da će da umre, ali nestaje, ima taj karakter, ima tog ratnika u sebi, tako da bilo je baš zanimljiva sezona i... Reci nam malo o toj prvoj sezoni, kako je teklo, kako je išla prva sezona tvoja u Partizanu? Iskreno, ja sam njih gledao i ranije, gledao sam te turnire, svetske turnire koje su oni igrali i posle kad se ispostavilo da ću da igram za njih, ja sam naravno uvijek sve to gledao sebe, zamišljao kao da budem na toj velikoj sceni, da igram dobro, da osvajamo, da pravimo uspeh. Već krajem jula smo u Challenger u Novom Sadu, Novi Sad Ultra Challenger osvojili, tako da baš pred velikom publikom, pred odličnom atmosferom i dobili smo Stefana Stojčića i Vuksi u finalu. Verujem da više publike ko imao? Pa ne znam, uglavnom bilo je dosta navijača, stvarno, i dobra organizacija, sve to i neko tada mi je pričao da ću ja ići u tom smeru, ja bih mu rekao, nema sile, to posle kasnije kad smo postali među top 6-7 ekipa sveta i mi lično kad sam dogurao do neke pozicije na listi, rekao bi mu, da me to neko rekao pre godinu dve, rekao nema sile, to nema me zezaš. Tako da... Znači prva sezona je bila baš osvajanje u Novom Sadu. Znam da ste imali zanimljivost kad ste igrali u Hrvatskoj na turniru. Evo ti reci našim gledalcima, da ne pričam ja. Da, u Karlovcima smo imali... Kad ste bili derbi i Dinamo, znam da ne ste bili u nekom kafiću pa kad je bio derbi. Da, pa su jednom našem saigraču skidali majicu Partizanu, ali bilo je uvijek zanimljivih stvari, na primjer u Splitu kad smo igrali Challenger, iste te godine imali smo obezbeđenje sve vreme koje je bilo sa nama i oni su nas od hotela do turnira i čak i na zagrevanju, tu su okolo i kažu dokle smemo da idemo jer u to vreme je bio neki derbi, mislim da je Hajduk igrao s nekim... Ja koliko sam ispratio, vi ste bili tad kod Mileta gosti, ti Torba, jel tako? Da ste kod Jao Mileta bili gosti, ti Torba? Ne, mislim, ako misliš za tu anegdotu, da. Da, pa vi ste tad, bio je derbi Hajduk protiv Dinama. Da, i onda nije bilo
mislim, uglavnom to ništa ne bude, ali opet bio doživljaj, baš doživljaj i generalno tokom čitave sezone sve to neko iskustvo sa putovanjima, sa odlaskom u Kinu gdje ja baš nemam neku želju da idem i da putujem, pošto smo prošle godine, na primjer, putovali 10 puta u Kini, to jest u Kinu, i onda smo to neko, na primjer, sećam se prvi, možda je Torba pričao, možda nije prvi turnir, mi uzeli u finalu, osvojili neki novac i imali smo, to je tad nagrada, mislim da je bila $12,000 smo osvojili i taj neki turnir, ja se odmah, naravno sljedeći turnir smo išli negdje u Kinu, ja nešto se počeo da se ložim s njima, rekao idemo to da izgazimo tamo sve, da osvojimo sve to, kaže Torba meni, matori, polako, kaže, polako treba stignemo tamo. Ja, idemo i naravno stižemo u Kinu, prvo taj let, prvi put idemo u Kinu i onda kad stigneš u Kinu treba ti sat i po dva da pređeš i da izađeš iz aerodroma, su veoma rigidni u smislu dokumenta i svih tih nekih ostavljanja otisaka i baš ide sporo i onda dok izađeš i onda nam trebalo posle još 3 sata do toga nekog mjesta busom, ja se raspo i onda dolazim tamo ja kao Kostur izgledam i onda me Torba zezda, šta je matori, rekao si da ćemo da ih lovimo, a? Rekao sam čak i to, malo da samo se raspava. Malo da drevljeva. Da, i tako da... Kako ste završili taj turnir? Pa neslavno smo završili. Znači vi ste bili izlovljeni. Mislim da smo u četvrtfinalu izgubili, ali generalno dobro iskustvo s tim putovanjima i naravno nikad lepo iskustvo kad se promaši, kada zakasni let pa onda si na aerodromu pa spavaš. To ste pričali kod Mileta, to se sećam. Baš da, pogotovo je to Torba imao prethodne te godine, mislim godinu dana pre mene imali su dosta tih situacija, ali mislim fino iskustvo, pogotovo u Japanu sad kad smo bili prvi put kad sam ja igrao u Tsunomiju opener u prošlog aprila. Baš sam se iznenadio i tako postiš neke delove grada i to sve i baš lepo iskustvo sa Japanom, mislim baš mi se sviđao kao narod u smislu da su baš fini. Kultura, malo drugačija od Kineza, Kinezi su više odeš tamo u Kini, oni svi te ovako gledaju, hoće slikaju, ne znam ni ko se, hoće odmah se slikaju s tobom. Beli čovjek. Da, visok si, odmah drugačiji si, svi ovako neprijatno malo gledaju, dok je u Japanu skroz drugačija kultura i normalni su ljudi, nema nikoga se dere, baš ima onako kulturu. Tako da, to je baš u Japanu bilo dobro iskustvo. Tako da ove godine, Bože zdravlje, nadam se da ću ići opet u Japan. Po planu je da igramo taj prvi Masters u Japanu 26. i 7. aprila, isto taj opener, pa ćemo vidjeti. Reci mi, prva sezona sa Partizanom. Kako ste završili onda završni turnir, vi ste tad isto imali učešće na Mastersima i sve, kako je prošao završni turnir i na kraju prvenstvo Srbije kada ste osvojili? Da, prvenstvo smo igrali, mislim, septembra, tu smo osvojili, sećam se, pod Grčevima da sam bio dosta... Gde te je Torba gurno? Torba ti je gurno kad on teo da selja tebe Grčevi, on te gurno. U Manami kad smo igrali taj Masters u finalu protiv Antwerpa igramo i sad mene je pred kraj basketa, mislim da bilo još 30 sekundi, 40 i onda mene uhvatili Grčevi jer smo taj turnir krenuli iz kvalifikacije, mislim da smo bili druga ekipa posle Novog Sada koja je osvojila iz kvalifikacije, tako master. I mene u nekom trenutku uhvatili Grčevi gdje ja nisam mogu više da stojim, otišao sam na klupu, Torba bio vjerojatno malo već zamoru i došao kod mene na klupu i kao matori, ja mu kažem, rekao, to li je Grčevi, a na listu ovako grudica neka izašla, loptica, rekao, matori mora sve, nešto i krenu i ovako me bacio sa strane, malo da dođe do daha. Sedi dole. Da, tako da to je bilo zanimljivo, onda kad smo osvojili protiv UBA u finalu, to prvenstvo, prvi put kad sam osvojio državno prvenstvo, isto je bilo, ja non stop po tim nekim Grčevima, znači, baš nemam sreće s tim. 100% daješ sve od sebe. Nisi, da ne kažem, ne kalkulišaš malo sećam se, tad ste pričali ti i Torba, prve te sezone, kad ste igrali sa Žućom, ko pozdravljam ovu priliku, kaže,
Žuća odbrana, laganica, ali napad samo tap, pa odbrani odmah, ajde da se zamenimo kad je odbrana u napad ide. Kao u rukometu. Kao rukove, da, leteća izvera. Da, tako da... Ti se nisi štedeo tu, ti si odbrana, napad, sve. Pa dobro, mislim, drugačiji smo tipovi igrača, ali je bilo baš lepo iskustvo, na primjer, kad smo igrali te prve godine u taj završni turnir, kad smo bili prvaci države, pred našom publikom, naravno, pred mojim prijateljima, isto pred navijačima. To smo osvojili, da bi kasnije na završnom turniru bili treći, jer nam se Turbinakis, nažalost, u četvrtfinalu protiv San Juana povredio. I ostaje veliki žal, pošto mi smo, po meni, mislim da smo igrali najlepšu košarku i najbolju, i mislim da bi s njim to osvojili. Međutim... Vi ste izgubili u polufinalu... Od Amsterdama. Kako je više završen meč? Pa dobili su nas nešto, znam da je Torbica bio ušino leđa, nešto je problem s leđima. Imao nagnječenje mišića između rebana, da, i nije mogao da ono je pred četvrtfinalu, kaže, povredio, pa je bio pod lekovima, sve da, nije mogao i nije ni uspio, tako da smo tu ispali od Amsterdama. Šteta, iako smo na tom turniru u grupi dobili Miami, dobili smo Fredeta, Jimena Fredeta s Miamijem i baš smo se lepo ispremili za taj turnir, kako odmicala godina, igrali smo sve bolje i bolje, tako da ostaje žal za tim, ali to je, ono je gore, to ima razlog zašto je to tako bilo, tako da nema tu mnogo nauke, mora se trenira još jače i to će da se vrati kada tad, tako da to mi je želja da osvojim taj završni turnir, da osvojim dosta mastera. Naravno, pre svega toga mi je želja da sa reprezentacijom, ako budem igrao, napravim nešto, tako da korak po korak, ne volim ja nešto previše tu nešto da idem u daljinu. Stepenik. Da, tako da korak po korak i što bi se reklo, zadatak po zadatak. Kako ste vi završili tu, odnosno rangiranje, koji ste bili na kraju te tvoje prve sezone u Partizanu na tabeli? Ste četvrti beše bili na Fibinoj rang listi? Mislim da smo bili najviše 6 ili 5, ako se sjetim. Niste bili četvrti? Ove godine smo bili četvrti. Ja sam bio četvrti kao igrač. Kao igrač, pojedinačno, da. Ove godine. Da. Prošle godine sam završio godinu kao sedmi. Misliš 24. Tako. Da. Te prve moje godine sam bio sedmi, ove godine sam u jednom trenutku bio četvrti, sad sam trenutno 19. Ali, mislim, to idu velike zasluge, naravno, i timu i mnogo zavisiš od tima, ne bi ja mogao tu da budem da nisam imao njih, da nisam imao, na primjer, Šupicu isto koji igrao ove godine s nama i tako da i tu igrao prošle godine s nama su igrali Škundra i Bogi i Dragović. Kako je prošla, sad već kad si došao na sezonu 24, koja je ekipa bila? Mislim, ja znam, ali da ljudi čuju. Pa da, Bogi Dragović, Šupica, Torbica, Škundić i ja smo bili ove zadnje sezone igrali. Bilo je usponi padova, bilo je jako zeznuta sezona, ali na kraju krajeva smo se borili i na kraju sezone i došli do tog finalnog koji je bio i koji je cilj, taj finalni turnir. U Hong Kongu, Saša. Da, u Hong Kongu i igrali smo baš ti zadnjih par mastera, igrali smo baš dobro i na tom završnom gdje smo u četvrtfinalu ispali do Antwerpa na neki egal. Ali baš, ja sam zadnjom sezonom s obzirom na... Dobro, imali ste velike promjene u ekipi. Da. Na 23. i 24. Vama je otišao Andrija, otišao Marko Stojanović, oni su Liman otišli obojica, Žuća u Kinu, Johnny je posle bio u Vulsima, faktički ste ostali samo ti Torba, vi ste promenili stalo ceo tim. Da, tako da sam baš zadovoljan jer smo davali maksimum uvek, tako da i na kraju krajeva i imali neke dobre rezultate, tako da ja sam zadovoljan, bilo je baš izuzetno naporna sezona, ali je to naravno podstrek i meni je sad to podstrek i za ovu naravno sad koja ide, da budemo još bolji, da nadam se da će to sve biti kako treba sa ekipom. Za sada je tu došao mali Vuk Borovićanin sa nama, ima tu još nekih imena opticu, ali sada da ne spekulišem dok se to ne završi. Ko je zvanično sada? Pa zvanično smo trenutno
Šupica, Torbica, Borovićanin i ja trenutno tu u ekipi. A tu je sada, traže se još. Da, tu je i trener sada Aca Dragićević sa nama, tako da on je iz 5 na 5 došao. Tako da sada ima tu nekih imena optica, ali vidjet ćemo kako će to biti na kraju, da nešto ne spekulišem. Ali imamo, mislim, ja uvijek imam najviše domete, prvenstveno kao ja, kao karakter, tako da idemo korak po korak. Zato si lider ekipe. Zato je Torba rekao da si lider ekipe. Pa dobro, mislim, lako je biti lider kad dođe Torbica, kad te napravi 300 blokova tamo, kad mu nikad... I to mora neko. Nikad nije niti teško, niti... Neko je radilica za ekipu, a da bi taj drugi igrač došao do izražaja. Svako ima svoju ulogu, tako da treba tu imati, da se sve poklopi dosta kocke. Ja je pitanje, koliko treba basket ekipi 3 na 3, evo sada pričamo o prelaznom roku, pravit će se neka nova ekipa, doći će neki novi ljudi, koliko treba ekipi da se uigra? Da li je tu kao recimo ovo 5 na 5, pa tu onda treba jedno, videli smo i sami kod Partizana, recimo trebalo im je koliko kola da dođu u... Mislim da treba čitava sezona, zavisi od kakvi igrači imaš u timu, nekada ako imaš igrače koji manje razumiju basket i sve to malo teže, uglavnom mislim da je dovoljno, sigurno treba minimum polusezona, čak i sezona cela, dok, na primjer, kao ekipa UBA, oni su već godinama zajedno, to je već mnogo lakši, mnogo drugačiji stepen. Lakše je kada nadogradiš sa jednim, nego da menjaš 4 igrača. Da, tako da mislim da će nam ove godine biti malo lakše što tiče toga da smo već uigrani, oprilike imamo taj neki... Šupica, Torba, znači trojica ste već od prethodne sezone. Da, tako da mislim da će malo biti lakše, neće biti izazovno kao prošle godine. Ali treba tu dosta vremena, pogotovo ti neki sistemi su malo i nisu to za obične ljude koji ne shvataju. Oni misle, na primjer, tako moji prijatelji dođu i pričaju kako je to samo basket, kako je to samo, mislim, i jeste i doduše nije zahtevan toliko intelektualno, na primjer, kao 5 na 5, ali je zahtevan u drugom smislu da je pod fizičkim nekim okolnostima naporniji, gde ti moraš na kraju da donosiš bolje odluke. Za 12 sekundi. Tako je, i dinamičnije mnogo igra i trebaš na kraju kad ti dođe guša do glave, moraš da donosiš dobre odluke, da čitaš dobro igru i tako da mislim da je što se tiče toga aspekta zahtevniji. Ali ja bih rekao da u basketu nema kalkulacije zato što postoje, u mogućnosti su 2 kraja. Ili ćeš da postigneš 21. koš, pre isteka vremena, ili ćeš da čekaš vreme. Tako da to ni jedan sport, čini mi se, nema tu opciju da postoje 2 moguća kraja. Nema, svi igraju do kraja vremena. Igra se do isteka vremena, a jedino u basketu, kao i ping-pong, eto, da kažemo tenis. Ili kao odbojci do 25 pojena. Do 25 pojena. Ali pazi, odbojka nema da, moraš 3 sekunde uzmeš, da, nema vreme, ali na 25, odnosno ili na razliku. Na broj pojena. To je jedini sport gde su i poeni i vreme u igri. Zato je, čini mi se, on vrlo, vrlo specifičan. Jeste, specifičan je dosta od košarke, malo kad zađeš u tu neku, te neke detalje, ali bitno je da imaš, naravno, karakter kao i u svakom sportu, imaš da si pomednik, da voliš da radiš, da ti nije teško da radiš, da imaš, naravno, da budeš hrabar. I to su, po meni, hrabrost i karakter su možda, pored, naravno, fizikaliti nekih stvari, najbitnije za 3 na 3. To jeste. Karakter je bitan, ja mislim, najviše kod onoga kad nekog iz protivničke ekipe krenu trojke, u stvari u basketu dvojke. I čovjek ni kriv ni dužan upuca, do juče nisi video da sastavi 2 dvojke, on recimo protiv tebe postigne 6. Pa da. I onda malo demorališ ekipu i tad je bitan karakter. Pa da, i ne samo tada, mislim, generalno, ako si spreman, ako se boriš non stop i ako ideš velike potrošnje, onda kad dođe kraj basketa, tu već kreneš da uđeš u crveno, što se kaže, i onda trebaš tad ili da daš trojku ili bacanje ili da napraviš dobar potez ili da pročitaš dobru igru i
moraš da odreaguješ da budeš spreman da braniš poen ili dvojku, tako da koliko god da si spreman, dođe do to nekog nivoa gde moraš ili imaš to u sebi, pa ćeš da nastaviš da se boriš i da čekaš tu ekipu da padne ili nemaš to u sebi i pašćeš. Jesi imao bacanje za pobedu? Ono, slobodno bacanje za pobedu, nekad? Pa imao sam više šuta za pobedu nego bacanje. Davo je, s kim ste sad igrali, završno bilo kad ste primili dvojku, pa si dao bukvalno na 3 sekunde do kraja dao si dvojku za pobedu. Je li sad bilo tu u Hong Kongu u grupi? Ili je pre toga bilo, primili ste trojku i ostalo vam je 3 sekunde i ti si bukvalno uzeo, krenuo si se i bacio si onako u padu i ona je ušla. Sad, s kim ste igrali, baš... Moguće. Ne mogu ni ja više šta ti je publika. Ne mogu da se setim. Bilo je, imao je poteza. A sad isto, eto, kad smo već, da kažem, do te sezone došli 24, ne znam, eto, 23. Torba se povredio na Mastersu, igrali ste bukvalno bez njega, s 3 igrača polufinale protiv izvarene ekipe Amsterdama, gde sama tabela govori njihovi igrači gde su, a i ljudi su osvojili olimpijadu, olimpijski šampioni. Na neki način, opet, nije za poređenje, ali vam se vratilo u smislu državnog šampionata 2024. kad ste bili prvaci Srbije. Tu ste ostali bez Šupica, tako? On se povredio. Da. I sa 3 igrača ste osvojili turnir. Tako je. To je, ja mislim, možda i meni jedan od omiljenih meča, zato što je... Gubili ste mnogo. U jednom trenutku ili smo bez Šupice sa ekipom Hangzhou u finalu, koji je isto baš dobra ekipa, i igrali smo protiv njih, baš je nešto bila neka nervoza, sjećam, ja sam bio malo ušao nervozni u meč i bila je tenzija i ja sam na kraju se da sve to i Šupa povredio i onda su oni jednom trenutku vodili 11-2 i oni su tokom meč tako održavali te neki skor. Koliko je bilo beš? U jednom trenutku je bilo 19, ne, ili 16? 16-10 u nekom trenutku ili 17-10, ne sećam se, ali bio je baš ono meč jednom u ne znam koliko godina, jer smo uspjeli da dođemo iz tog nekog deficita sa 3 igrača. Za ljude koji ne znaju, koji ne prate basket, na primjer, to je izuzetno teško. Uglavnom sa 3 igrača kad igraš, mislim, dešava se da može dobiješ, ali uglavnom sa 3 igrača je veoma zahtevno. Prvo, ne daj Bože, povredi si još jedan, ti nemaš izbor. Da, i moraš da kalkulišeš dosta i basket nije nešto gde možeš da kalkulišeš, nego nešto gde moraš sve vreme da budeš u mesu i da igraš maksimalno. Dok ovamo moraš da kalkulišeš, ali kod nas tada u ekipi je bio Torba, Bog i ja smo igrali, mislim da je proradio i Inat. Ostali ste bez, da kažem, teškog centra. Da. Vi ste ostali bez visokog igrača. Tako, i tada u ti nekim trenucima i bilo dosta i nervoza na terenu i nešto, baš je bilo specifična ta neka atmosfera, ali baš je izuzetno zahtevno i mi smo morali te neke šuteve da dajemo da bi uopšte se održavali neki teški šutevi i hvala Bogu i ulazili su te neke trojke i ne znam, ja i dan danas nije mi jasno kako smo mi to dobili stvarno, jer ja sećam se taj zadnji napad, ja čuvam Bursaća gde mislim da je bilo 20-20, gde je on pre toga promašio polu zicer, ali sam ga faulirao, naravno nije se sviralo i teško se vidi u tim momentima, možda pustili su takav kriterijum, bilo je podjednako taj kriterijum, mada oni su tražili do duše tad faul, okrenuli su se kao da sudi. I onda posle taj zadnji napad, mis meč, on na meni, gde sam ja morao da igram malo jače i na granici faula, jer ne bi mogao, jer sam znao da neće da sviraju, pogotovo u finalu i u timu Coldness, i gde sam ja možda malo imao i napravio faul, gde sam mu izbio loptu, on je izgubio loptu, otišla je do Bogija, Bogi meni jedan zicer i sećam se, to su bili i suza i svega. Sećam se Slavlja kad sam to, kako oni, valjda mu je bačena lopta, ti si ga odmah tu izgurao, njemu ispala lopta, tebi se odmah vraća, ti polažeš i odmah radovanje, plačeš, ovi se grle, skaču, Šupicu staje čopov, da kažem, šepa sa klubu. To je bio haos. Jeste, baš sam ponosan na saigrače, na to što smo uspeli. Odbranili ste
titulu, a drugo, opet, ljudi su želeli skalp da vam skinu sa te strane. Da. I to je bilo isto izuzetno bitan turnir u tom periodu sezone, zato što treba nam je taj master u Vuksiju, jer smo jurili taj završni u Hong Kongu master i onda nam je trebalo, svaki master nam bio bitan da odemo na master i da uzmemo neke te bodove i poena za taj završni, tako da mi je izuzetno značilo taj turnir također i kasnije u sezoni. Ne, stvarno ste tad baš, eto, na neki način, da kažem, nije poređenje isto završni Masters i taj, ali ste uspjeli s 3 igrača, eto, da osvojite i odbranite titulu državnog šampiona. Tako, pogotovo što smo igrali pred našom publikom i tu su bili, moja porodica isto bila to da mi gledamo i ljudi svi su tu bili, tako da to je i još jedan bio dodatan motiv i uvijek je lepo da se igra pred svojom publikom, pred navijačima u Beogradu, tako da jako sam zahvalan Bogu na svemu tome što se izdešavalo. Imam sad ovako neka pitanja. Prvo pitanje, da kažem van malo toga, sad kad tebe slušam, da li smatraš da si na neki način tvojim roditeljima, što su ti omogućili, što su te gurali, podržavali da odeš za Ameriku, da tamo studiraš, da si im vratio na neki način, jer ja gledajući, pratići, ne samo vas, generalno 3x3, slušajući sad tebe, ti si ozbiljne rezultate napravio za ove 2 sezone u Partizanu, došao si u jednom trenutku na 4. mesto rang liste, s Partizanom si došao na 6. Prepoznatljivi ste sad svugde gde god igrate, smatrujete jednim od glavnih, odnosno jednih od top igrača u svetu, lider si svoje ekipe. Da li smatraš da si to na neki način sad ti svojim roditeljima uspeo da se odužiš, da im pružiš igrama, da im zahvališ na tome što su ti oni omogućili? Pa, mislim da jesam. Ja se bar trudim. Trudim da uvijek, naravno, to ispunim i očekivanja, međutim, ja mislim da kod njih je više da sam ja živ, zdrav i da sam dobar, naravno, ali trudim se uvijek da ih činim ponosnim i... Verujem da jesu ponosni. I mislim da su oni, iako gube živce non stop dok gledaju mene, ja to znam, imam i snimke i tako te neke stvari gde oni prate i gde se nerviraju, to nije uopšte ni malo naivno, zato što pogotovo tako neko svoj kad gledaš bude baš znam kako, evo tenzija. Ti nervoze. Da, tako da trudim se uvijek da ispunim da ih činim ponosnim i trudim se da ih reprezentujem na pravi način. Mislim da ću i dalje da nastavim to, trudim se da to nastavim i dalje, tako da mislim da su oni zadovoljni. Verujem da jesu. Ali, Bože zdravlja, mislim da tu još ima dosta stvari koje su na mojoj listi ambicija. Sad ovako. Druga stvar, znam da si igrao protiv mog kolege Marka Pejanovića u Soko Banji na turniru. Vi ste njih dobili u grupi, pa su vas oni posle izbacili i uzeli taj turnir. Posle tog turnira, ili u toku turnira, naš gost koji je bio pre Vufija, Darko Ranić, doktor, pozdrav za Dareta ovog trenutka koji uvek, Peja mi je rekao da su oni Darko tada pričali i rekli baš za tebe da ćeš da budeš top igrač kad su igrali protiv tebe. Eto, to sad jedna, da kažem, mala anegdota, verujem da nisi znao pre toga, dok ti nisam ispričao. Odaješ tajne, prijatelje. Oni su baš bili oduševljeni tada, i to mi je Peja rekao, kaže, Darko, ja gledam i kažemo, bit će top igrač. I verovatno, pretpostavljam da kad su igrali protiv tebe u grupi i u nokaut fazi, da si bio težak za čuvanje, da si im pravio velike probleme. Pa hvala Daretu isto također. Ako je to rekao... Tako je meni Marko rekao, oni Darko baš su pričali o tebi i kaže, bit ćeš top igrač. Da, pohvalim, mislim, sećam se da smo igrali taj prvi meč smo ih dobili, oni su nas izbacili u polufinalu,
Iskusni, namazani. Namazani stari vukovi, tako da mislim ti generalno ti turniri u Soko Banji koji se dešavaju svake godine ja sam uglavnom uvijek igrao, samo te na primjer turnire nekad. Tu si zaštitno lice Soko Banji. Uglavnom, igrali smo, seća se tad, Dare je bio ogroman i pokretan i s onom snagom. Sad je nosio 3XL, sad nosi 2XL Dare. Sad radi bio na sebi. Pokretan, imao je šut, igrao je dole, nisu mogli da ga čuvaju, sećam se, tako da baš je bio težak za čuvanje. Sećam se i pre toga ima jedna anegdota, ja nisam njega možda par dana pre toga kad smo igrali, nešto smo se zagrevali za turnir, spremali se i mislim da je Dare tu bio da igrao protiv nas. U jednom trutku nešto su krenuli da ga foliraju, on se nešto iznervirao, krenuo, zaleteo se, prekucao jednog, nešto tako, nisu mogli da mu čuju i baš onako je bio... Dare kad plane, to je to. Da. Uglavnom baš ja sam rekao, kao da li moguće, stvarno je za tu visinu i za to telo bio lepo pokretan i znao je da igra. Dobro, Dare igrao ozbiljno kada sam igrao u Smederevu par sezona. Teo sam da te pitam sledeće. Ridley Scott, reditelj, Maximus, glavni lik, zašto gladijator, nadimak? Pa iskreno nisam ja taj dao nadimak sebi, to je Kyle Montgomery koji je komentator u FIBI, popularni The Voice. On je meni dao taj nadimak, pošto uglavnom kad napraviš neki trag u FIBI, oni daju ti neki nadimak ili tako marketinški nekako sve to gledaju, tako da mene su na početku zvali Man of Steel ili čovjek od čelika. I onda nekako prvi turnir, to je bilo, sećam se, mislim taj turnir mi je tako zvao, onda posle sećam se da mi je došao, ako mi kao mora to bolje, ovi mi kažu iz medija, može to bolje, onda kao smislio sam gladijator. I ja razmišljam, rekao, ima bombica da legne i meni se svidao taj nadimak baš, tako da... Maximus. Da, trudim se da budem prepoznatljiv po tome. Gladijator. Zašto šalitra? To je familijarni nadimak. Znači stari. Mog dede, na mog oca sad tako ide redom. Tako da... Jel znaju iz FIBE ili da je šalitra? Ne znam i zašto meni je tako Instagram, tako šalitra JR kao junior. Ali mislim da ni ne znaju niti ih to zanima, tako da... Niti bih sad ja... Da, razumem. Znao da im objasnim zašto tako. Tako da, uglavnom, za sada ostaje taj gladijator. Da zna Russell Crowe da su ti dali nadimak gladijator, da su mu rekli. Ne znam, tako da... Mogu bi za treći deo gladijatora, pošto je drugi bio. Sad kad ste rekli ovo gladijator, ja sam odgledao ovaj gladijator 2. Ja nisam. 2024. On je sad u konkurenciji za Oscara taj film. I inače, Stefan jako podsjeća, crte lica podsjeća na ovog glavnog glumca koji sada igra novu verziju, igra u Gladijatoru 2. Da, baš podsjećaš, tako da, jer i za razliku od Russella Crowe koji je u Gladijatoru 1 bio baš imao je popuni ekran, ovaj Gladijator je nešto sitniji. Ne nešto, nego značajno je, dimenzije su mu u odnosu na Russella mnogo manje. Tako da to... Paul Mescal. On je, dosta, znaš, nije to sad ono kao builder. Pa dobro, malo da. Sad kad gledam sliku, podsjeća malo, da. Dobro, duše, on ima ovde malo, ali tu ste malo, da, po kosi i to kad malo, da. Kosa i crtelica. Ništa, Gladijator trojka. Posle basketa ideš u Hollywood. Da, u Ameriku opet. Pa pazi, njima je trebalo dosta vremena da snime između Gladijatora 1 i 2, tako da taman dok se ti penzioniše za 10 godina i malo da odmoriš, za 15 godina stiže trojka Gladijatora. To, dok napravi malo ima u FIBI. Biće. Znači, Gladijator, šalitra, pročešljali smo. A znate vi šta znači šalitra? Ja iskreno ne znam. Mislim da to neko organsko... Đubrivo. Organsko đubrivo koje je donošeno u Evropu iz da li Čilea ili Perua. Organsko đubrivo. Da. I izvlačilo se, oni su imali silne naslage, to je bio jedini izvor amonijaka
za poljoprivrednike i to se prodavalo po zemljaničkim zadrugama i to se zvalo šalitra. Da, jer je moj deda bio direktor rudnika u Boru u to vreme i onda preko toga ne znam nikako, nisam ga nikad ni pitao zbog čega. A inače je vrlo zapaljiv. Aha. Inače je vrlo zapaljiv. Pa i on se zapali kad igra na turniru, zapali pa probije čoveka, skoči i zakuca. A pre toga ga zapalili, dao neki nemoguć koš, nešto, bacio si ono kad je ušao, kad si prošao ispod ruke i onda rešio da se zapali i ode obruč. Znači, zapaljivi gladijator. Eksplozivni. Eksplozivni gladijator. Stefane, ajde da pitamo čovjeka, pošto mislim, gledam ovu našu statistiku na YouTube-u, pa nećeš verovati, od 25% i žena gleda ovo. Pa pazi, sad s obzirom kad mi najavljamo gladijatora trojku... Ja mislim da bismo mi povećali procenat žena među gledalcima, moramo da pitamo je li čovjek slobodan, nije slobodan, šta? Pa ima, rekao je da ima devojka. Da, malo pa dobro, devojka, koliko imaš godina? Do sad, devojke, to ti imaš devojku njima, to nikad nije smutno. 97. godište. Da, 20, sad punim 8. u februaru. 20 8. punim u februaru. Pa ti si mlad momak, dečko najbolji godinu. Pa to je to, za 15 godina, taman 10 penzije, 15 da odmori gladijator trojka i tad će da bude svašta. A pazi, a putuje po svetu. Dobro, ide po Kini tamo. I još titlujemo na engleskom intervju, tako da... Ne, tagovat ja, kad napravim isečak, tagovat ću iz Hollywooda i Keanu Reevesa. Da. Ono sa Russell Crowe, da bude Keanu Reeves, Russell Crowe za gladijatora, taman da te preporučimo. Kažemo, lako se pali, ljudi, dajte mu nešto. Malo će se čovjek negde tamo pomenuo reprezentaciju u prvom delu emisije, ajde sad na kraju da ga pitamo ponovno. Hoću, to ja i planiram sad da ga pitam. Sad ja s ove strane, Stefane, kad gledam, ja iskreno, ajde, ja stvarno tebe vidim u reprezentaciji u skorije vreme. Posebno za ove 2 godine, koliko si ti napredovo, da kažem, ok, ti si poznat bio ovde u Srbiji, znali su te sa tih lokalnih turnira i to, ali nisi bio poznat kao neki igrači, ali ti si za 2 godine dostigo taj nivo da si bio čak 4. na svetu, da važi za nosioca jedne od top ekipa u svetu. Ja tebi iskreno očekujem brzo reprezentacije, kako ti vidiš to? Pa iskreno, da će Bog, ne znam, to je, igra se sad svetsko prvenstvo u junu u Mongoliji, evropsko se igra septembra u Kopenhagenu, da. Tako da, mislim, to je moja najveća želja i moj san i nadam se da ću ga ostvariti sad, o tom potom, da prvo završimo pripreme kako treba sa klubom, da krenemo tu sezonu dobro i nadam se da će doći poziv, tako da. Iskreno, gledajući ova ekipa sada trenutno koja igra, koja je isto sve živo osvajala, tu su već ljudi poput majstora koji su, da kažem, u ozbiljnim godinama u smislu da verujem da će polako možda posle ovog čak da ne ispane da ja želim neko da se njih povuče daleko od toga, ali mislim da će doći tu na red tebe, možda još nekoga, ali tebe baš vidimo u reprezentaciji. Ako ne ove, već sledeće godine. Hvala ti, pa iskreno ne znam, mislim, i majstor i on čovjek i dalje igra na vrhunskom nivou i prošle godine je dao izuzetno bitne šuteve, što za klub, što za reprezentaciju, tako da... Znaš kako, ja ne bih da sad mi ovde budemo selektori, jer znaš, u Srbiji svako može da bude fudbalski selektor i predsjednik države, to je najmanje što čovjek može da uradi. A onda može da bude i trener Partizana i Zvezda u zavisnosti od toga za koji tim navija. Mi ne želimo da sugerišemo ovo što sad te pitalo za reprezentaciju, to je kompliment, samo da mi tebe vidimo u reprezentaciji, a naravno postoje stručni ljudi i na kraju krajeva u ovom sportu stvari su jako jednostavne. Postoji bodovna lista i na kraju krajeva ono što je, čini mi se, a i pričali smo o tome, jako je bitno da se ta ekipa uigra i uklopi i da tebe neko vidi od tvojih budućih reprezentativnih saigrača kao deo tog tima. To je, čini mi se, možda i najbitnija stvar. Jer malo pre smo i rekli da su ljudi uzeli olimpijadu, ali je uzeo tim. Tim koji se zna i koji je... Da, Holanđani. Oni igraju zajedno. Oni igraju zajedno. Oni Letonci, to su ljudi koji, je li tako, i Riga, ekipa Rige, to je reprezentacija, bukvalno. Da.
Hvala na lepim rečima. Da ne znaš, nama nije želja da sad mi utičemo na, ne znam, selektora. Daleko od toga, imaju oni odličan tim selektora i ti znaš ko je sve u ekipi, bivši igrači, reprezentativci koji su isto osvajali. Znači, i to je možda i najlepše u tom vašem sportu trenutno, što kad neko iz struke, neko koji juče bio na parketu, procenjuje neke nove mlade momke, onda znaš, kažeš, čekaj, taj majstor zna posao, zna on dobro. Kao što si malo pre čuo kad je Darko rekao, ovaj će biti top igrač, nije Darko pogrešio. Da. Znači, treba verovati onima koji su prošli školu, što se kaže, prošli, imaju dovoljno sati na parketu, ja bih rekao dovoljno godina na parketu, tako da to iskusnom oku i ljudima koji to rade, ne trebaju im naše sugestije. Da, tako je. Ne, ja sam samo spomenuo, daleko od toga da ja sad nešto želim da majstor ide u penziju, nego sam spomenuo zato što majstor je 88. godište. I majstor je već, da kažem, može čovjek da još da igra, ali mislim da, verujem da ćeš ti biti njegov naslednik. U toj ekipi, Strahinja je mlađi, Branković je mlađi, Vasić je mlađi, ajde tu i Koja isto, ima vas, da kažem. Tu su i ostali momci iz Limana, iz UBA, Partizana, ali nekako deluje mi da, moje lično mišljenje, ne mora znači daleko od toga da sam ja u pravu, da nešto utičem, ali vidim te baš uskoro kao naslednika majstora. Hvala puno. Da pozdravimo devojku, pošto smo malo pre čovjeka stavili... To si ti stavio, ja nisam, ništa, ja ću čutati. Tako je, pozdrav za Marinu. Pozdrav za Marinu. Pozdrav Marina, šalili smo se. I pozdrav za Dekija Majstorovića, da ni spane da nešto stvarno, znači Dekiju kapa do poda, vrhunski igrač, ali Deki, vidimo tvog naslednika, bar ja lično. Vaso, imaš još neko pitanje? Pa ne, osim ovoga što sam Marini poslao pozdrav, ja bih završio ovde moje učešće u emisiji. Ja sam ovde da budem kad lopta stane pa da je ubacim u igru. Produžiš dalje. Želimo pre svega Marku Pejanoviću da ozdravi za sledeće snimanje. Slažemo se, tako je. Šaljemo mu pozdrave ovog puta. I poslaćemo mu neki C vitamin i nešto aspirina. Poslaćemo. Mada valjda ga ne boli glava. Kad bude gledao ovu emisiju, boleće. Evo ovako, Stefane. Prvo, najviše želim da ti ostvariš svoje planove, to je ono što ja želim tebi da kažem, da ostvariš svoje planove koje si zacrtao, prvenstveno ove sezone, da idemo korak po korak, da ne idemo daleko, da uspeš sa Partizanom, da kažem, da se vratite sad na top listu, da budete, top 10 verujem da će ti biti, ali da bude sad, da se ponovi, da dođete u top 5. Pošto ste bili 6, jel tako najviše, da uđete u top 5, da odbranite titulu 3. put, da vežete tripletu, da bude taj master završni, pa Bože zdravlje kako bude na mastersu, ekipa da vas zaobiđu sve povrede, znači i tebi i tvoje saigrače kao i ostale basketaše, pa ostalo na vama je. I želeo bi ovom prilikom da ti poklonim našu majicu Pick and Flop, što smo, eto, za tebe, isto koji drugi igrači što su dobili. Hvala puno. Pick and Flop majica. Eto, na nekom turniru mogo bi da nekom, ne mora završen, evo neki Masters kad bude, bar da bude jednom da se vidi onako na kameri kad FIBA prenosi na zagrevanju, znaš, čisto, i kad se pojaviš, eto, dosta, toliko. Biće, hvala. I poželeo bi, eto, Bože zdravlje, ta reprezentacija, potom, ok, ova godina, sledeća godina nek bude reprezentacija, a verujem da će biti to. Hvala puno. Hvala puno na pozivu. Još jednom, mislim, baš mi je drago da se gradi ovako neka priča u našim krajevima i mislim da imate veliki potencijal. Pozvao bih sve ljude da pomogu što se tiče sponzorstva i svi ti nekih stvari, da se kontaktiraju sa vama. Tako da nadam se da će sve to ići ka vrhu i na gore kao što već ide. I imam ja isto jedan poklon za tebe kad smo već kod poklona. Da, ukrasi. Dres, tako je, dres Partizana. Ja da vežem full Kraljeva. Da, tako, ovo je moj dres Milivojević Partizan. Tako da, izvoli. Hvala, Stefane.
Eto, tu Imaće sad u kolekciji još jedan full. Partizanov dres. Imamo Žuću, imamo Džonija, imamo tvog brata Torbakisa i taman ćeš ti da dođeš. Neko će da mi zameri, pošto ja sam navijač Partizana, ali reći će, ovo samo zove. Nije, ljudi, iskreno, ja sad grabim priliku dok ne odu na Masters turnire. Posle od februara, niko živi neće više moći da ih uhvati, pa do decembra, opet januara. Zato ja sad Strale, ti, Torba, ko još može tu da upadne dok ne odete, ili ovi internacionalci ko Vufi, Žuća da zapale za Kinu, pa ćemo posle lagano. Ima još ljudi. Da. Stefane, ništa, hvala ti u moje ime, hvala ti u ime mog kolege Marka Pjanovića koji nije mogao, u ime našeg producenta. Pozdrav za Hvala Stefane. Ja bih hteo isto da pozdravim ljude koji nas pomažu prevashodno, proizvođača sportske opreme Lazaro i pizzeriju Teos i tako neke ljude koji nam, pronaći će se oni koji nam tako izađu u susret i pomognu ponekad novčano. Tebi sam sve poželeo, pa Bože zdravlje Stefane, da se vidimo, a verujem da ćemo se videti bar ovde na završnom turniru, to sigurno, i da odbranite i sve ono što sam poželeo da ide redom. Hvala puno, kažem još jednom, izuzetno mi je čast što sam bio gost u emisiji. Nadam se da gledalcima nije bilo dosadno ovo naša epizoda, tako da sve najbolje vam želim i Bože zdravlje, vidjet ćemo se opet. Ništa ljudi, hteo bi da vam odjavim još jednu našu epizodu podcasta Pick and Flop. S nama je bio Stefan Milivojević, poznat kao gladijator, možda i u trećem delu vidjet ćemo, i jedan od top igrača u svetu. Do novog viđenja, pozdrav svima. Radio $25 gifts. I've been there. We're sorry. Your call cannot be completed as dialed.